Molio bih da gledaoce na YouTube-u da kažu kako mi stoji ovo. Ja ipak sada neću da nosim ovo jer se plašim. Znaš kako kažu, nema jela dok se ne snimi. Ajde, moram se malo nasloniti. Možeš, ajde i ja ću da se naslonim što kažeš. Ja molim ovo. Moram ja probati moram. Ješćemo i pričati. Svašta slatko, svašta slano. Sve najukusnije jesti. Svašta zanimljivo, svašta novo, svašta nešto iskreno pričati. Zaboravila sam kako se zovem. Moje ime je Tijana Dapčević. A znate šta je vaše? Vaše je samo da gledate, smejete se i ručkajte sa mnom. Dr. Etker, ukusni show. Evo što je dobar ovaj novi kakao iz Dr. Etker. Dobro mi došlo, dragi moj Milanče. Hvala, Sijela, Tijana. Kakav si? Odlično. Bija sam nešto nervozna sa tebe kad vidim, pa onda malo srknem, čekaj. Pa to ti kažem i odmah sve prođe. Da, a piješ ga bez griže savesti. Jer je ovo najnoviji kakao u izdanju Dr. Etkera. Sve obožavam iz ove nove linije. Kaži, jer tek ćemo pričati o novoj liniji. Mnogo mi se dopada ono što si uradio da se bolje osjećaš. Da napravim onu listu izazova koju si te napravio. Znaš kako, ja sam ti razmišljao koje su to želje onako u životu koje imam, a koje nisu toliko ni velike, ali konstantno tako ih preskoči, znaš. I onda sam ja to lepo zapisao, ali ne samo što sam zapisao, nego sam rekao pred 100 i nešto hiljada ljudi koji prate i onda sam krenuo do stvari. I sad moraš. I sad moraš. Znači da to... Misli jedno ti sada, a ja sam 20 bio. Imaš li nešto što odgađaš, a sad bi mogla da se... Pa nikako da napravim te mafine iz nove linije, doktora Etkera. Eto ti rešenja, ja mislim da danas odmah možemo. Jel misliš da možemo to da uradimo? E, ajde da to uradimo. Ali ti ćeš da pravi, ajde da se dogovorimo. Ajmo u kuhinju. Sad ćemo se dogovorimo. Ajmo u kuhinju. Evo nas u mojoj kuhinjici, kaži kako mi je lepa kuhinjica. Jako ti je lepo, zaista, bukvalno, evo gde da se... Sad da ti kažem šta sam smislila da radim. Naš divni doktor Etker ima novu liniju koja se zove Natural Vibes. Znači, novi proizvodi Natural Vibes. Ja znam, meni jedna ptičica rekla da ti znaš o čemu se radi. Da. Već si imao priliku da imaš susret sa Natural Vibes. Tako da ti pripremaš šta? Ti pripremaš mafine. Natural Vibes muffini, jel' tako? To su ovi novi bez dodatog šećera. Jedeš bez griže savesti. Znaš šta, tokom septembra meseca sam imao izazov da ne jedem šećera uopšte. Znaš koliko mi je značilo ovo? Samo septembar. Da, onda sam prestao. U svakom slučaju, super su mi bile ove ovsene kaše koje sam baš lepo za doručak ili užinu jeo. Ali ove sam probao, ali nisam pravio. Međutim, sada ćemo vidjeti kako se će se snaći. Sad ćeš da vidiš koliko je jednostavno. Jer toliko jednostavno ovde, kad sam pročitao ovaj opis, znači to ću stvarno moći jako i nisam baš ekstra u kuhinji. To svi kažu kako i dođu ovde, pa onda na kraju briljiraju. Pa to ti kažu, briljiraju. Znači ti praviš te mafine, a ja pravim domaće mafine. Tradicionalne. Ali koristim, recimo, vanilin sweet zero. Prestala sam vanilin šećer obični da koristim, nego samo ovaj. Znaš kako, napraviš kolač i recimo piše lupam 150 grama šećera, ja stavim meda i stavim 4 ove kesice i bez griže stavim, znači 0 bodova, 0 šećera. I naš cimet, dragi mleveni cimet iz Dr. Etkera. Imam ovsene pahuljice, imam ulje, imam grčki jogurt, imam 50 grama urminog šećera se dodaje i jabuke koje ću morati da izredim. Ali ovo kao sad neko takmičenje ili šta? Nije takmičenje. Nego kao da vidimo kako će biti te tvoje, kako će moje. Pa bit će bolje tvoje 100%. Veruj mi. I realno brže ću ih napraviti. Realno ćeš ih brže napraviti i kako se zove... Onda bolje da si mi rekla da je takmičenje. Znaš, ja sam takmičarskog duha, ja bi sad ovdje... Ja više volim banane. Molio bih da gledaoce na YouTube-u da kažu kako mi stoji ovo. Ja ipak sada neću da nosim ovo jer se plašim kako se stoji. Izvoli. Znači imamo smesu. Tako je, bez pomuke. Dakle, sve je jako jednostavno i lako. Ja obožavam ove sa cimetom. Ali ja ću za moje morati da se pomučim. S jabukom i cimetom, znači i ova kaša je fenomenalna također. Jeste. Znači, imamo ovu smešu, imamo da dodamo 2 jaja. Sad da vidim kako ću se snaći, sa tim držim palčeve. A ja za to vreme uzimam moje ovsene, stavim ovde.
Za moje vaše mafine je potrebno 240 ovsenih pahuljica, 400 grama oljuštenih rendanih jabuka, 1 decilitar ulja, 2 decilitra jogurta i, kao što rekoh u prethodnom izlaganju, 50 grama urmi u prahu koje se mogu naći u prodavnici zdrave hrane. Mnogo to komplikovano. Kao nije komplikovano. Ajde, vidi ovo kod mene. Kesicu, vidi kad staviš kesicu Dr. Edgar Vanillin Sweet Zero, koji ima nula kalorija, i pola kašičice cimeta, Dr. Edgar cimeta, i onda to sve spajaš. Dragi naši gledalci, ajde, izvolite, magno, ja vam preporučujem moj recept. Dakle, moj recept podrazumeva da je sve gotovo u ovoj Dr. Edgar kutici i dodate, kao što sam rekao, 2 jaja, malo ulja i vode, onda to izmešate i lepo, vrlo brzo možda ide u one kalupe, tako da... Mislim, nisam siguran, brz je život ovaj, a mislim da će se mnogi opredeliti za ovaj moj recept. Ali to je neverovatna stvar, Milane. Gde, odakle crpiš tu energiju? Ali stvarno, jeste malo pitanje izličeno, ali si stalno nasmejan. Ja kad hoću da popravim dan, majke mi ti kaže, ja odem na tvoj Instagram profil i vidim šta si lepo... Šta si lepo objavio i stalno si nasmejan. Pa dobro, i ti si, ja mislim. To nam je valjda u prirodi. Ja mislim da sam ja takav od uvek. Mislim, tako su mi ljudi nekada... Često umeju ljudi mi kažu, ja ne mogu da zamislim da ti plačeš. Mislim, i nisam baš neki plačivac, ali... Ali i bogati plaču. Umem da... Umem da poludim, mogu ti reći, da se unervozim, ali sve u svemu, nekako ja volim život, volim ljude, znaš, ja volim da upoznajem, da radim nove stvari. Sad kad sam radio ove različite izazove, prosto ja sam bio kao, osjećam se da se življim. Znaš, ono, za 4 meseca sam uradio nešto i sad sam nedavno rekapitulirao godinu iza mene, šta sam nešto uradio, najznačajnijih stvari, onda su mi ljudi javljali kao, ja za ceo život nisam toliko. Ali nije to poenta sad da se ja hvalim. I onda se osjećaš nekako ispunjeno. Jeste. Ali malo nam treba nekad, znaš, evo, na primjer, znaš, ono, uzmeš ovo i napraviš te mafine i nešto si novo uradio. Evo, ja ću sada... A ljudi konstantno rade iste stvari svaki dan, pa mislim, hello. Slažem se. Znači, pazite, ovo ne mora da se radi, ali kažu da je sjajno baciti dve banane. Pa kako nije, bre, čoveče? Ove dve banane ili što bi naš narod rekao, ripped bananas, znaš, da budu što zrelije, jer se lakše se gnječe. Da vidimo tvoju tehniku gnječenja. I sada uzmeš ovo, staviš ovde, prebaciš. Pa nešto volim još da bude onako da se ne... Dobro, ajde, okej. I sad ćemo to još da izmješamo i onda ide u one kalupe, kako se to zove već. Divota, evo vidiš, ja sam sada smutila ovsene. Južno su mi lepe te posudice. Kaži kakve su posudice. Hoćeš da mi pokloniš? Ovo izbiba očulj, mili. Znači, od 100 je 10 minuta i potom lepo ide u rernu na 20 minuta. Tako je, a ja ću za tih 10 minuta... Viš kako sam ja ovo lepo smutila? Stavim jedan vanilin zero. Najdivniji na svetu. Bože, koliko volim ovo. I cimet, a? Cimet jedna kašičica, nemoj da preteruješ, znači jednu kašičicu cimete stavi. Prošlo je 10 minuta. Što se kaže, možemo da stavljamo... Ajde da vidimo ko će prvi. Ko će biti brži? Aj, sad nemoj me, molim te, sad našla da se takmiči. Znaš kako kažu, nema jela dok se ne snimi. iPhone eats first. U ovom slučaju ne znam. Da, tako da, ja ću sada da snimim moje mafine. Ovo su Tijanini. A peku se na 180 stepeni. 20 minuta, moj. Dok ne porumene. Moraš da pratiš. Ne možeš da kuvarice manje zbori da ti ručak ne zagori. Izvolite, gospodine. Možda i možemo da ih stavimo. Živ mi bio. Znaš šta hoću još isto da te pitam? Da mi otkriš jednu tajnu. S kim od tvojih kolega influencera najviše voliš da radiš? Ja znam, ali... Ti sad hoćeš da se posvađam? Ne, naopako, ali bi bilo lepo da mi... Ja znam, ali bi bilo lepo da i naši gledalci. A ti znaš. Pa naravno da znam. Zapravo, Tijana, znaš šta se desilo? Ja, na primjer, sam nekih ljudi znam 15 godina sa kojim se družim i dalje. Međutim, kako sam ja ušao te influencerske vode, ja sam onako povlačio ljude za mnom. I sada neko bi rekao da se družim samo sa influencerima, a zapravo ja sam od mojih prijatelja, znam da ti se cakle oče, ti
ti misliš na Dunju, ali da? Pa naravno da mislim na Dunju. Obožavam Dunju i volim da radim s njom i zaista smo se zbližili u prethodnih par godina, posebno u posljednjih godinu dana. Ali da. Ima i drugih mojih prijatelja, Ana Stojanović, Tamara Lepa svaki dan, moja sestra i u svim tim vodama, tako da rado sa svima njima. Pa to je, vidiš, nadovezuje se sljedeće pitanje. Čime bi se bavio da se ne baviš, ali ti si već i edukator u stvari. Jeste, znaš kako? Influencerstva ili kako da sad to glupo je sad reći, ali nekako tokom svog života uopšte shvatio sam da me interesuju različite stvari. Moram se malo nasloniti. Možeš, ajde i ja ću da se nasunim što kažeš. I nekada bude prednost, a nekad bude i mana kada si onako multifunkcional, da se tako izrazim i imam talenta za različite stvari. Međutim, sva ta moja znanja i interesovanja sam uspio nekako u ovom poslu da implementiram. Tako da ja fotkam sve žive. Pa to... Nedavno sam bio na jednom putovanju, pa se onda, znači nas šestoro, ali sve ja fotkam. Ja se premorim posle kao. Ali koliko se recimo razlikuje Milan koga vidimo na društvenim mrežama i Milan u real life, u realnom životu? Obično ljudi koji me poznaju kažu ne mnogo. A recimo da. Od svih izazova koje si postavio do sada, na koji si najponosniji, koji si ostvario? Istrčao sam polumaraton. Ja nisam osoba koja tako trči i to konstantno sportski. I onda kad sam dobio taj izazov, bukvalno 3 mjeseca sam se prvo spremao. I onda sam, ono, imaš za 3 sata. To je ozbiljna pitanja. Da, 21 km. Ako ne, čovječ. I ja sam lepo, za 3 sata imaš maksimum da to istrčiš. Ja to prvo nisam znao. Ja mislim, pa dobro, istrčat ću 6-7 sati, pa što sam. Ne, imaš da kada bi dobio onu medalju, 3 sata. Ja hoću ja medalju. Bog te veseli. I u svakom slučaju mogu ti reći, to je jedna ogromna životna škola, jer nakon toga sam primetio da šta god mi se desi neki izazov, ja sam u zonu, kad sam mogao ono. Ovako ću ja levom rukom. Tako da sam posle skakao iz aviona na 5000 metara. Ja na 3. Eto vidiš. Ja sam bio u fazonu, kad sam ja mogao da istrčim 21 km. Ima i da skačem bez problema. I ono samo skočiš i ne razmiš, šta sad? Brz ritam života kakav ti vodiš zahteva da rešavamo više zadataka za manje vremena. El tako? Tako je. Stoga su nam potrebni brzi i praktični izvori energije. E sad. Slažem se. Izvori energije koji će nas ukrepiti, ali nam i zasladiti dan. Dakle, doktor Edgar misli na sve. A od sada ima u ponudi proizvode koji će odgovarati tom izazovu. Vitalis, ja volim da kažem cereal barovi, nekih zovu müsli barovi, znači sa žitaricama. Imaš čokoladu, imaš brusnicu i imaš lešnik. Šta ti najviše voli? Koji je ukus tebi ono? Lešnik. Ja obožavam lešnik. Znači, volim čokoladni te, ali što se tiče ovako ovih stvari, uvek biram sa lešnikom ili, na primjer, tako nekim voćnim. Šta je cranberry? Brusnica? Brusnica. Ali znaš šta je vrlo bitna stavka kod ovih cereal barova ili ti cerealnih barova ili ti žitaričnih barova? Što su sačinjeni od celih zrna žitarica i predstavljaju odličan izvor vlakana i bogatog ukusa. Ima i novi instant kolač za konzumaciju. Znači, sad si iskonzumirao lešnik, sad ću te zamoliti da odmoriš, da bi iskonzumirali najnoviji cake roll. Cake roll. E sad, vidi ovo. Instant kolač za konzumaciju, to je desert u obliku biskvitnog rolata, bogato je punjen kremom u 3 ukusa, imaš čokoladu, imaš voćni miks i vanila. I šta ti biraš? Evo vanilu. Znači, ove divne cake roll kolačiće možete da nađete u Merkatoru, Ideji i Rodi u maloprodajnim objektima. A inače, postoji Dr. Edgar cake roll pakovanje koje sadrži 5 biskvita sa ukusom mlečne čokolade, idealno za užitak u društvu. Kad želiš nešto slatko, ti lepo podeliš sa najdražim. Bravo. Konzumirat ćemo i to. Konzumirat ćemo jedno i drugo. A dok konzumiramo, ja te molim da mi kažeš, koji ti je najdraži proizvod Dr. Edgar? Ja volim pudinge, stvarno. Ko ne voli? Pa stvarno, ali uopšte... Sve nas podsjeća na detinjstvo. Dr. Edgar, pudinze, znači, bukvalno, to je to. I, evo, stvarno od ovih novih, bukvalno, ovo je... Ovo je fenomenalno. Jeste. I ovsena kaša. Ovsena ova kaša je preukusna, a opet nema šećer. Ono što si rekla na početku, stvarno bez griže savesti. Bez griže savesti, jedno. Ja sam već pričao, bukvalno ja nekad napravim to kad sam u žurbi i onda nosim u kola. Nosim u kola i onako jedem na semaforu. Ponesem i kašiku, ali za 3 minuta pripreme, ovo mi je novi favorit, stvarno. I otkrio sam ga upravo tokom tog mjeseca kad nisam jeo te šećere. Ali, bože moj, svakako, mislim... Naravno, možeš kad god hoćeš da pošopaš. Moj je favorit ovaj sa jabukom, s ovim grožđim cimetom. Mislim da je vreme da uzmemo naše mafinčiće. Evo, pošto sam ja... pripremljena. Ja ću uzeti i tvoje. Evo ga. Ovo su tvoje.
Jao, kako se lepo oseti ova bananica. Slično izgledaju, ali nekako su meni... Pa, kako si rekao? Moji su meni lepši. Pa normalno da su tvoji. Tvoji su lepši. Okej. Kako si rekao da su ovi moji Čudnjikavi. Čudnjikavi. Ali sada nisu toliko čudnjikavi, mogu te reći. Sad ćeš ti da probaš moj, a ja ću da probam tvoj. Kako da izvadimo? Znači ništa, ovako polako, jer su još uvek vrući. I, živeli? Živeli? Ja sam mnogo zadovoljna. Sa ovim tvojim apinom sam prezadovoljna. Ali ja sad moram probati moj, mislim, hello. Ja molim ovo. Moram ja probati moj. Možeš uzdjeli. U svakom slučaju, ja sam... Ja sam ovaj već jeo. Dobar je moj. Fantastičan. Dobar je moj, kod mene se više osjeti jabuka. Dobro, kod tebi se više osjeti banana. Ovdje malo ima bananica, da, tačno dala šmek bananica, to je dobrog saveta. Kako si se proveo kod mene danas? Divino. Je li ti bilo lepo? Da, baš mi je bilo prijatno. Hoćeš pričati svima i staviti nas na Instagram kako se... Kako kuvamo ovdje. Da, reći ću ti, je ona stvarno baš fina onako. I dobra domaćica. Da. Divna je bila emisija. Hvala i svim gledalcima koji nas gledaju. Ja očekujem dole komentare neke. Apsolutno, to se podrazumeva. Nešto To se podrazumeva da će komentarisati. Da li su probali proizvode ili, na primjer, da napišu koji je njihov omiljeni Dr. Edgar proizvod. Apropo toga, da ti ja dam poklončić. Evo ga, poklončić. Da znaš da ću ja da proverim da li ima ova, ako nema u tom, ja ću da ponesem. Doktor Edgar proizvodi ima. Ima ili, evo ga, tu je. Ja, pa prelepo. Uvek se obradujem Doktor Edgar proizvodima, tako da hvala, moram da pogledam. Bilo mi je divno kod tebe, zaista. Mnogo mi je drago što si došao i što si se odazvao. Mogu da stavim ovako da vidim kako mi stoji, vidiš. Možeš, i to je ceker za pijacu, genijal. Slažem mi se s ovim outfitom. Apsolutno. Hvala ti mnogo, Milanče, što si bio. Tijana, mnogo mi je drago što smo se družili. Nisi baš pevala ovo, jel ti joj nekad pevaš u meni emisiji? Mogu da ti otpevam jednu divnu pesmu koju je pevala Josipa Lisac 75. godine na Skopskom festivalu, koja kaže: Doviduvanje, zbor što znači, vrati se ti. Bar sam malo dobijen. Eto, bar jedan stihić, što u prevodu znači doviđenja, reč koja kaže vrati se. Pa divota. I doći ćeš mi ponovo. Ma doći ću, samo me zovi, znači gde god treba sad dolazim, sa tobom idem. Hvala ti još jednom. Hvala vam. A mi se odjavljujemo. Imam za vas jedan predlog. Spremite časkom ove finčiće, izaberite varijantu, odnosno recept koji vam više odgovara, da li Milanov, da li moj, jako su fini. Dok su još topli, sipajte sebi čašu mlijeka ili kafe ili ovaj divni kakao, ušuškajte se i započnite svoj spisak želja. I budite vredni kao Milan, ostvarite svoje želje i budite srećni. Ljubim vas, do sljedećeg kuvanja. Ćao!